Da budem iskren, svakodnevno se konsultujemo i svaki savjet sa njegove strane je dragocen. Najbitniji savjet jeste da čovjek treba da bude strpljiv, jer nije lako izaći u susret svim, da kažem, željama i očekivanjima građana. Tako da moramo biti strpljivi i rešavati probleme jedan po jedan i korak po korak. Nemoguće sve rešiti u nekoliko dana. Kao što ste sami rekli, gospodin Goran Rakić, on je ipak tokom svog mandata zaista mnogo toga doprinao ovome gradu, razvoju i infrastrukture, ali opet i mislim da je veliki doprinos i samo smirivanju te političko-bezbedonosne situacije. Tako da sada je na nama da mi nastavimo u istom ritmu.